Zvezdan Slavnić ne može da podnese Anđelinovo histerično ponašanje i odmah je postavio na svoje mesto. Anđela Đuričić je izletela iz Bele kuće nakon što joj je Maja Marinković sasula gorku istinu u oči, sa čime nije mogla da se nosi. Otiše u pub, pa krenula da plače kao kiša jer je shvatila da je ponovo ponižena, a onda je u prostoriju uleteo i besan Zvezdan Slavnić. On se je momentalno obrušio na nju jer je Anđela zahtevala da je brani u svakoj situaciji i zapuši usta Maji dok je on bio na korak do ponovnog raskida. Rekao sam ti juče da ne radiš ovo, da se malo smiriš i ti si opet ovo uradila. Šta treba sad, da ne budem sa tobom, govorio je Zvezdan. Ne, nego ja od tebe očekujem da budeš pravo muško i braniš me, objasnila mu je ona.